Mesura, iako su imali, kaže, sukobe na početku realitija, a mi ćemo sada da čujemo Marijanu. Marijana, dobroveče. Hajde čujemo tvoju nominaciju. Pa, dobroveče, Milane. Ja sam Mesura komentarisala više puta ovde. Mislim... Malo pre, samo da dodam da si malo pre, kad sam te pitao, Marijana, onaj razgovor vaš su gledali milioni, ti si rekla, meni je Milica sve rekla u tom razgovoru. Jeste, sve, mislim da su gledalci videli, sve je jasno ovaj kao dan. Što se tiče... Pa sve vezano za tebe, za koga drugog će ona da priča? Mislim. Ajde sada. Dobro, evo reci mi, recite mi šta je to, ja to ne znam šta se desilo. Videćeš, mislim, čuću. Ja trpi ona. Marijana, pa kaži, evo te. Pa ne znam šta je, dramaturgiju mi neku pravite, recite ne, šta je. Ne, uopšte nije dramaturgija. Nije dramaturgija, rekla je sve što misli o tebi. Ja smatram recite, da ona treba i tekako sama sebi da se posveti malo, zato što se njoj ceo svet vrti ovde oko tebe. A čekaj, ne razumijem. Koliko je plakala? Pa bilo je jako teško. Ona sad ovako nije kaže, jeukala. Da. Ona Milica želi da nađe osobu koja može da se otvori ovde, ali njoj je teško zato što sve što ona kaže nekako se pogrešno protumači. A što se njemu ne otvori? On je njeni... Ona ne zna zašto meni ne kaže, evo vidiš, na primjer, danas je jaukala, kukala, plakala, a ne vidim razlog za tim. Zašto je to radila? Marijana, da li ti u njoj vidiš snagu da može da se bori dalje sa njim? Ona se sa mnom ne bori. Pa, iskreno da ti kažem, u ovom trenutku je slaba. I treba joj neko s kim će da popriča, kome će da se otvori. Ali kažem ti, Milane, ona bira i takako reči, pazi šta priča, ne može još da se otvori. Treba je drugarice, treba je... Da. I ona je ovde isto izgubila poverenje u pojedine osobe, mislim, drugarice, i to je normalna stvar ovde. Tako da vremenom će možda steći i naći tu osobu koja će se otvoriti. Ja se nadam. Što se tiče Mesura... Ja ću da porazgovaram večeras. Ti Mesur ste imali tu šemu neku dobro, danu. Da, to znaju ptica na grani. Ali ste super odnosima, da, znači da je bilo da, dobro. Da, između nas postoji to uzajamno. Obično žene budu ljute kad frajer omaši. To je jedino Marijanino priznanje za života što je priznala. Pa šta će, zato Filipe, što kad bi ti priznao šta si ti radio, ko zna gde bi on ti završio. On ne bi priznao, do kraja. Ona ne prizna ni rodni list da još neke. Ja ne znam što je ovo Filipu sve smeta. Danas mi prebacuje zbog Dejana što sam ono rekla. Ne znam zašto ti smeta uopšte. Ne volim imaš ti svojih problema, ne tako da ti rešavaj to. Sad samo istinu. Ja ne glumim. Ja sad samo istinu pričam. Samo istinu. I ti. Tako je. Pa što se tiče mene i Mesura... A šta si rekla? Ma danas mi prebacivao što sam rekla ono za tebe. Nisam prebacivao. Dobra, ajde. Nego sam rekao da mi je nelogično. Nekako mu nelogično se ti ovde svidiš curama. Ne mogu, svaki dan pričam s njom i pred jedan dana mi je rekla nešto drugo. Sad je rekla to za Dejana. Ne, nisam ja tebi ništa. Ja sam uvek tu govorila da je Dejan najlepši moj. I onda, ja sam jučer pogrešio kad sam rekao ono Dejanu. Normalno da neće stupiti tako lako s nekim u odnos. Pa nije glupa, sutra ćeš reći da nije Dejan da zamijenila Dejana sa Mensurom. Stvarno, ne zanima me. Da ti se učinilo. Ne zanima me šta pričaš, razumijem. Iskreno ne zanima. Ne mogu shvatiti. Evo, da. Ma mislim, ajde, Alex se sad bar predodredila, sviđaju se Dejan. Tiše! S Dejanom makla se, ne priča s nikim. Njemu je krivo, ja sam mu rekla da mu je danas jako krivo zbog toga što se neke devojke ne vrte više oko njega ovde, pa mu je krivo što su se prestali na Dejan. Kako? Vidiš ti kako je. Da. A ovde su... Nebitno, ajde. Što se tiče Mensura, između nas postoji to uzajamno poštovanje. Dobro, to znamo. Da. Ne znam na što ti misliš. Da. Ali Ne, što se tiče njega, ja stvarno njega gotivim i on mene, ja to znam. I ali jako se to njega... zanimljivo, na primjer, da ste vi imali nešto, ali je... a da se tako poštujete. Da. I stvarno, Mensur tebe takav... stvarno poštuje. Da, Mensur je takav prema... I s njega znači baš ispoštovalo. Milane, sad ideš... Pa ne, ali razumeš, obično to bude kao, ej, ti si rekao za mene ovo, ti si se falio. Ne, ni jednu ružnu reč on nije rekao za mene, niti ja za njega, niti ima potrebe. Čudno mi. Mi se znamo i pre zadruge. Pa, ja stvarno njega gotivim i stvarno je super prema meni ispao. Nadam se i ja prema njemu. Dobro. Ne mislimo na isto, Milane. Meni je rekao tamo da je prezadovoljan. Bio, ja, ali mislim, daleko ti lepa kuća. To vas ovde, devojka, najviše zanima, ali vam neću reći. Irma, tebe najviše. Osmeh ti je duva kako od kanke pala. Dobro, nebitno je to sve, ja njega ne gledam više na taj način. Samo ću reći da je on takav generalno, on sa kojom god curom da imao bilo što, on govori sve najlepše o njima. Ja nisam čula jednu ružnu reč za neku devojku s kojom je on bio ovde. To što se sad dešava između njega i Milice, ja iskreno ranije sam se mešala, više ne bih, zato što ni on sam ne zna šta se dešava. Zato što si dobra i sa njim i sa njom. Da, i onda mi ono nekako mi bude i glupo i krivo tu da se mešam, da ispadnem ja nekako grbava na kraju. Bolje ovako na distanci, tu sam i za jedno i za drugo. Ja znam da Milica meni itekako može da se otvori, samo treba vremena. Mislim da ima poverenje u mene.
Ja nju nikad nisam izdala, niti ću izdati. I vidio sam sad i po ovom tvojom večeras nastupu gdje nisi htjela odati. Ali dobro, četvrtak će brzo. Ovaj... Tiše! Nisi joj ti ništa, mislim, jesi, ali... Razumijem što sad sluša. Pa njoj je... Slična priča, da ne možeš da trpi, da ne možeš da podnese, to sve teško je. Da podnese, pa teško je, Mesure, sve ovo što se dešava. Šta je radim ja? Evo, djevojka koja je bila najveći problem, našla momka. A ti ju pitaš već mjesec dana šta ti radim ja? Šta ti radim? Pa nema odgovor. Bijem li je, maltretiram, šta je, činim ja to? Ne, ako ćeš ja da ti kažem sa moje strane... Ja bih volio da znam to. Gledaš to ovako. Tri mjeseca sam trčao za njom kao... Da ne kažem šta. Išao vozio za njom, udovoljavao joj, sebi odustao, odvajao. Sad nisam živojkom i sad ne valjam. Pa to je znaš šta, Mile, Mile? Ne razumijem. Sad ne valjam. Te priče koje... Ja sam nisam u vezi da bi ja njoj, da bi ja bio prema njoj striktan. Pritom ne radim ništa. Dobro. Šta je, moj muči? Da ide da kikoće, da ide da plače i opet sam tu pored nje. I opet to meni moji kući zamjeraju i podrška. Ja sam opet tu pored nje. Da bi, i opet, jeste, on je uvek tu za nju, to meni, jeste. A šta će meni? On je više za nju nego za sebe. A šta će da, meni? On jeste, to je istina, Milane. Ali samo sekundu. Ne evo znam, Miću. Onda je previše opora nije šta ne razumiješ. Ne, samo sekundu. Sa moje tačke gledišta. Ti si bio u vezi sa njom. Bile su te priče. Ti si te priče prihvatio kakve god da jesu. Devojka je nakon vašeg raskida, sve da je to istina, što se mene tiče, njenim ponašanjem je ona demantovala mnoge stvari. Nakon vašeg raskida. A ti uporno potenciraš i pričaš jedini ti ovdje te priče za nju. Zašto? Nema potrebe više, ispričane su to ja priče. To ja ne mogu da... Naše svađe. I te svađe nastaju zbog tih priča, nju to iznervira. Niko drugi ne napada, sem ti ovdje. To je jedini razlog. Ne, i sve i da se i da su drugi. Evo, mene on Marijana najviše vaše, naravno može ovdje da pogodi i niko više. Niko ne napada sve mene sve. Jo, kako bi sad nešto rekao, što mi Marijana se zakontrirala, znaš da mene trese ja, sad. Ja, ja. Marijana sad nije iskrena, ja ću vam reći. Znaš zašto, Milane? Znaš šta je bilo danas kad je ona rekla prebačio sam za Dejana? Ne, ja prolazim, ona se nešto nasmije, ja se nasmije, ona je meni simpatična ovako. Ali šta sam ja rekao? Marijana, okej, okay, evo ja ću reći, pa ćeš ti onda reći. Ja kažem ovako. Ko da vas, kao muškarci ste, ko da vas, da vas gleda, da vam vjeruje ili da ste u bilo čemu vjerodostojne? Kada? Evo, samo me nemoj prekinu. Pa znam što si. Ja griješim. Spavala si s njim, spavala si s Krletom. Sve griješim, ti ćeš me demantirat nakon što kažem. Spavala si s Matejom u karantinu, zaljubljena si bila u Janjuša, bila si s Markom Osmakčićem, skoro si završila sa mnom. Tiše! Sviđa ti se Dejan, sad zaljubljena si Dejana. E, mogu ja te demantirati. Demantuj me u svemu, ali ne, ti si meni draga, simpatična i super si cura. Ti si meni draga, ali si nekad debil. Ali ne, ko da, šta da ti vjerujem? A šta da mi veruješ? Sve imaš da li si zaljubljena u Janjuša, flertaš sa Markom, sviđa ti se Dejan, nisi spavala s Krletom, nije te ova jebava u karantinu, jedino si za njega priznala. Vidi, da vam jerujem, evo ti pet mojih mjeseci ovdje. Ti ćeš sad reći ti si takav. Da, jesam i muškarac. I u svemu transparentan. Kakve ste vi, dame i gospodo? I ja sam transparentan. Zato neću biti do zadnjeg dana u vezi. S nikim. S nikim. Mogu i da se ljubim i da se zajebavam i ovo i ono tu sam za nju, jer sam njoj napravio problem. Vi Filipe. Druge, ništa, eventualno da se napijem poljubac, neki nešto metla. Ali ti znaš i to je bilo prilika pa se nije metla. Desilo. Ti znaš ne, da... Nemoj se uvrijediti, kažem sad generalno za sve, nisi ti tu. E, tu znam ima par ja izuzetaka kako Anđela, ovo drugo, Čaprička isto, to su izuzetci. Ne vređam se, ovo što... drugo, sve. Nemo meni, danas nju gledam, nemojte se ljutit, nemoj se uvrijediti. Ja sam prošle godine imao svađe sa ženama radi toga. Ti danas plačeš Zoli za sendvić, ali s Krletom radiš ono u hotelu. Kontradiktorno, dvostruki aršini. A šta je kontradiktorno kod mene? Da samo muškarci imaju podršku, da se devojke uvijek napadaju i sad ti napadaš. Tako je, on mene uvek napada, čovek, uvek me napada. Kako si ti postao Karić ove godine? Ja ti kažem, s tim podbadanjima, ja ti kažem, imamo li se to ne sviđa. Ujebote, zamisli molim. Ne, zamisli molim te, ja joj nisam rekao što si joj ti rekao danas, jebem te usta u pet popodne, nego sam joj rekao činjenice. E ovako, jel mogu ja da ti odgovorim, Filipe? Tako mi ja bio pričao, razumim, dok joj nisam... Ali nisam ja mislio na neke druge stvari, ja sam pričao ja za Milicu, Dalilu, Viki, kad su u najtežim stanjima, da muškarci imaju veće podrške kad im je malo lošije nego što imaju žene u teškim životnim situacijama. Di Viki danas prišlo dvoje ljudi dok djevojka plače, raspada se, moguće da je trudna i tako dalje. A muškarcima... Nama priđe po nas 20, meni prvi kad sam nervozan, priđe Miki, pa priđe ovaj Zola, Marko, ovaj onaj, 15 njih je oko mene. Ženama ne, pa ali ja sam pričao o nečem drugom, ne o tome. Nisam njoj rekao, sad za glave, kurvo, jebem ti mamu, što... Nego kažem, kako da im vjerujem? E, mogu ja ti odgovorim? Ti si meni danas prvi rekao za nju da je najveći ovoč u kući.
Ali ja nisam rekao tako, ja njoj kažem samo neke stvari koje su, kao što sam rekao danas Marijane, ona je rekla iz ljubomori sošao sam što je to rekla. Evo da, htio sam ženit voditi Crkvenicu, napravite sedam careva. Razumijem. Dobro, nisi htio da me ženiš, da me poljubiš, jesi htio. Dobro. Ova, evo ja ću da ti odgovorim. Ja, da ti nešto kaj Marijana. Ja što sam ti u životu sam ostvario. Jeste, dobra. A jebi mu majku, tako je. Da, pa imao sam prilika, pa ništa nije bilo toga. Evo, odgovorit ću ti. Što se tiče tih priča s polja, ja sam priznala za mensura. Meni niko ovdje nije držao svijeću da zna šta sam ja radila ili nisam. Za ovih 5 mjeseci ja mislim da sam jasno pokazala neke stvari. To što se meni svidio Janjuš na početku i sad, pozdo Dejana, svi ovdje znaju, prva Dalila to zna i koje cure se, kojima curama se on sviđa. To je mislim, normalna to je svima jasno. Stvar. Normalna. Ja sam rekla da je fizički dečko najlepši u kući. A nije u pitanju Dejan da si rekla i za gruju. Više se ništa ne zna, nikom ništa nije jasno. To i njoj govorim kad je ono, ono pričala. Pa Dejan, pa Filip, pa ne, pa ništa se ne zna. A žene ste, onda vi kažete, a kako ti? Pa evo ja, evo ja, nek sam sve tako. Ali šta sam ja uradila, ništa loše nisam uradila. Ništa, nego za 5 mjeseci, ovdje uđu devojke za mjesec danas, vidim se 5 frajera. A nisam ništa napravila za 5 mjeseci. Za 5 mjeseci ništa nisam napravila. Nemoj da ti pričam šta si prije napravila u realitiju. Ja kažem, ja sam, imala sam grešku, došla sam da se ispravim. Šta je problem? Šta je problem? Došla si da se ispraviš, od čega? Pa si ovoj sezoni bila s Markom! I, pa si se zaljubila u Januša, muvala s onim, sviđa ti se ovaj, i karantinu jebala s ovim. To nije, vidi, ja ti kažem, meni niko nije držao sveću da zna da li sam ja bila s nekim ili nisam. Dobro. Prvo, s tobom nisam bila u karantinu, a drugo, za sve ostalo... Samo nisi! Tako, ja ne znam što on uskače uopšte u priču. Ne, neke stvari, ona je mene kao ja sam. Ne, ja sam samo... Nešto ima tu nerešeno. Ne, nema potrebe onda da me dobaši. Ja sam samo iskren i onda kažem neke stvari, naš, koje nisu jasne. Neko je nekog ovdje... Ja znam koliko meni, za moje zajebancije... Ti ne možeš ove više dvostruke aršine da budete. Za moje zaljubljenosti i za moje takve zajebancije kako ja prolazim kroz reality. Za moje jebavanja, ostavljanja, vraćanja i sprdnje. Kako ja dobijem po kičmi kroz reality i izađem van. 20 kila više ili manje proređene kose, izbijenih šaka, slomljenih i ne znam šta. I ja me jebu kosanjsku kozu. Za moje kontradiktornosti i dvostruke aršine. Jako loše stvari ovdje. A ne, ne odbijate ni sudski pečat. Tako. Stanov si sad u budžetu. Jesam. Samo da jednom, još jednom da mu odgovorim. Znači, niko ne zna, niko, Filip, pošto... Ma koga, to ja će kurac boliti, sad ti možete da... E pa mene je zabol, imam pravo, čao zdravo. Izađi onda, Marijana, napolje para spravi. Milane, ovdje se koriste, Milane, ovdje se koriste... Samo da ja tebe demantujem. Evo ja ću kao ovo žena ovih ovdje u kući. Prethode devojke, slobodna sam devojka, imam pravo da radi šta hoću. Ovdje se prešla granice, čao zdravo. I onda mala Ana, a znaš šta je paradoks u svemu, onda ova mala, što se poljubila jednom s Matejom, jednom sa mnom je napravljena kuravom među njima. Ali čoveče, ja Anu gotivim, dobro što ja pričam. A znaju ljudi napolje. Mene su prošle godine ovdje budalesali sa mnom, pa ja izašao napolje, pa sam vidio da sam za sve bio u pravu. Ne, što si vidio 6 poruka? Nekad sam, ne, nisam vidio 6 poruka, nego znam jako dobro po čemu sam bio i po kojim stvarima u pravu. Nekad surov, nekad vulgaran, ali u 90% slučajeva u pravu za svoju. Marijana, Tara, Ša, Anđelo, samo molim vas. I bez reality momenata u sebi. Da. Tih kojih oni imaju. Krivo mu je, jebi ga. Diskriminacija ne koristi za lične frustracije. Tako, ne, za lične obračune sa ljudima koji komentarišu. Ne znam što njemu smetaju neke stvari. Šta? Da priča i dobaci mi neku. Šta me boli kurac? Meni uvek dobaci kad došli. Ovo su lične nominacije. Ajde, Marijana, molim te da svršiš, molim te. Ajde, pa idemo dalje. Treba i pojedini to da urade da bi bili srećni ovde. Okej. I ovaj, što se tiče mensura, on zna da ja stvarno imam lepo mišljenje o njemu, da ga gotim, da mi je drag i sve najbolje o njemu. Njegovo reality učešće je ovaj... Da li postoji šansa da vas dvoje opet nekad budete u nekoj kombinaciji? Ne. Ne. Znači bio je loš. Milane, neću uopšte da pričam o tome, ja njega gledam isključivo kao druga i tako ga i poštujem i super. Ali Marijana, tako onda spavaš sa drugim drugom? Ne. Znači on je bio ipak drug zadrug. Ne, Milane, da. Pa, simpatičan momak, lep, mi se znamo i pre zadruge. Pocrni lepo leti. Da, ovde, mi smo pričali, ovde su mu se pojedine nabacivale to što on nije hteo da igra reality igre i da bude sa nekima, to je njegova stvar. On se izdrži isključivo Milice, ja mislim da će na kraju njih dvoje da se pomire da se i to je to. Da. Ovaj, što se tiče Ane... Šta kažeš za našu Anči? Ana je neko ko mi je na početku, baš zbog Milice, bio antipatičan.
to sam i njoj rekla. Bio mi je zbog Milice antipatičan. Čekaj, Marko. Meni Milica draga, stvarno. I onda je zbog te priče, ovaj trojac tu, bila mi antipatična. Ali, međutim, kad je došao... Ali Nesru nije bilo jasno na samom početku. Misli da mu nije ni dan danas, pa neće da kaže. Kako može Milica da ne bude ljubomorna od tebe? Razumeš? Pa nema potrebe. A nema, ali to se malo, to je malo kontradiktorno. A to nije prirodno. Dobro. To ovo ja sad citiram Mesura. E to je šizofrenija mozga. Mesur nema protiv, ništa se vaze društvo. Njemu je to super da delite iskustva. Sam osetila da Marijana to radi. Zamisli sad ti još pitaš Marijanu kao šta voli Mesure, znaš, od daleko bilo mi ne pričamo uopšte. Ne pričamo uopšte tim stvarima. Svaki pogled, svaka riječ i zamiri se, ali zamiri se. Zamisli sad Milica pita ali Marijana kao šta voli Mesur da učini baš srećnim. Malo je bolesno, to malo ovdje folira ti. Jeste, da, zato kaže. On nije zamerao, nego, rekao je, meni nije jasno. Kapiraš? Pa jeste nejasno, Milane, nije malo logično da se njih druže, iskreno. Dobro, svakako... Dobro, druže se ovdje mnogi, a bili su svi sa svima. Ja sam s Marijanom rekla da bi se družim i to je to. Nijedna ni sa jednom se ne bi družila, Boga mi se. Ajde, čujem, Marijana. Fine, nijedna ni sa jednom se ne bi družila. Ja sam ove godine fina. Opa, to od sezone do sezone ste fina. Da čujemo, Marijanu. Da, odlučila sam ove godine da budem fina. Što se tiče Ana, rekla sam, na početku mi je bila antipatična zbog te priče, međutim, kad je došla tu da sedi, mi smo malo po malo počele pričamo o crtačima, o filmovima, o muzici. Pa, cije priče. Da, jako mi je postala simpatična i draga, nekako ti uđe pod kožu, zalepi se kao mali krpelje, preslatka mi je, stvarno mi je draga. I sad ste zajedno u budžetu. Da. I to i njenom inicijativom, ja nikog nisam isterala, Milane, iz budžeta. Dobro, ti si smršala, ona je malo... Da. Ne, pa smršala i ona botka koja je sa mnom u budžetu. Znači, birajte ljude koji puno jedu da biste doveli liniju do sršenstva. I stavno me pita, ajde jedemo, ajde jedemo. I kažem, nisam gladna, nisam gladna i evo sad dovodim liniju opet. Tako da njenom inicijativom smo mi ušli u budžetu. Ja nikog nisam isterala. To su priče pričine. Tako da, jako mi je draga i... Znaš kako, ne bih rano da pričam o nekom drugarcu, zato što uvek najebem ovdje što se tiče te teme, ali smatram da... Pa, družit ćemo se napolju. Jo, gledao sam tvoje mimine slike, obožavam to da gledam. Da. Ono, najlepše žene Balkana, kao vas dve ležite u tangama. Ali... Sada ste toliko dobre, Milane, imate 100 klipova. Ali to nije na kraju ni naša slika, ja sam to izbacila, neku sliku sam našla. Stvarno, na ja bi se tvoje. Ne, našla sam tu sliku, zato što me posjetila ta devojka na nju i na mene. To je jedna ruska... To ste poslale takmičenje u tu agenciju. Ne, to sami oni izbacuju. Sami, redovno Bože, izbacu moje slike. Ne, ne, nego ja sam nju tagovala na toj slici i napisala sam joj dole, da to nismo nas dve, bre. Ne, pisala si, nismo mi ovo naše, ovo su naše dupeta. A ne, to je bila sprdlja neka, nebitno, ajde. Zezale smo se. Ja sam sad skontala. Ali ti misliš da će se družiti, tako? Da skuvate kolač. Zna ona i da kuva. Ja znam da kuva. Igor je zakuvala i još se nije opora kuva. E pa to ti kaže, meni može ovdje da se svidi, svi mogu da mi se svide, ali meni je srce tamo negde daleko. Na Maldivima. Negde daleko je meni srce, meni ovdje može svako da se svidi u određenom trenutku, možda neki postupak, možda fizički ovo ono, ali meni je srce negde daleko, tu je zakucano i tu će i ostati, ja mislim. Ja mislim da se neki lik. Naravno da je da. Onda se mani deki, hoćete samo Irik može odvesti u Čuru. U Iriga do Kaća, to je ako s tobom smula, tako? Molim, vidjet ćete kad se završa ovaj reality. Na putovanja. Mala je Evropa, mali je svet. Tako da smatram da s njom stvarno mogu da ostvarim neko, ajde da kažem, ovdje drugarstvo, vidjet ćemo napolj za prijateljstvo. Draga mi je i iskreno dvoumila sam se koga da pošaljem, jer njega znam 100 godina. Stvarno smo u super odnosima, ali ja znam da je on gospodin, da je džentlmen i da se neće naljutiti ako njega pošaljem. Ispi pa ti njega fino. Ostaj van. Milane, Milane. Znači, ostaneš Mensura. Marijana je ostavila... Ne, mene šalje. A šalješ? Da, ostavit ću Anu. Marijana je ostavila Anu. A šalje bivšu šemu Mesu Rajderpašića, da mi idemo na reklame, vratit ćemo se brzo.